Moram da kažem da je slika i prilika ovog događaja baš ono što i mi pokušavamo našim projektima, to je da sve radimo u korist lokalne zajednice, a posebno dece. Kao što je Maja pomenula, mi smo u prethodnih, ja mislim, 15. godina realizovali nekih 25 projekata ukupne vrednosti od 4 miliona evra. Gradonačelnik je maločas pomenuo da se upravo i nalazimo na jednom takvom projektu, a to je projekat Adrenalin parka, ali on nije jedini. Ono što smo poslednje u nizu radili po cross-border ili prekograničnom programu je teren sa veštačkom travom. Ja ću se ovde samo osvrnuti na to da je svrha svih ovih infrastrukturnih projekata upravo održivost, a teren sa veštačkom travom je pravi primer dobre održivosti projekta, jer mislim da je da su kapaciteti svakodnevno popunjeni što se tiče korišćenja ovog terena na radost i korist naše dece, sportskih klubova i svih onih koji su neposredno korisnici ovog terena. Ono što isto želim da pomenem, a to je projekat na koji smo mi jako ponosni i koji je sa IPOM, odnosno sa cross-border programom, počeo jednu novu eru u svom životu, a to je Pirotska tvrđava. Mi smo uradili rekonstrukciju Pirotske tvrđave pre 3 godine, 4, ja mislim. Nastavili smo u tom tempu jer želimo da od ovog mesta napravimo ne samo jednu istorijsku i kulturnu znamenitost grada, nego i pre svega turističku lokaciju. Pomenut ću još neke projekte, bilo ih je mnogo kao što je Maja rekla, to su rekonstrukcija sale Doma kulture, opremanje najmodernijom opremom za video i audio produkciju, opremili smo najmodernijom opremom porodilište, radili smo mnogo toga i na promociji turizma Stare planine, uradili smo potpuno rekonstrukciju karaule i prenamenili u jedan modern rekreativni centar koji je zaista i danas, kao što sam malo čas rekla, pun održivosti, kapaciteti su jako popunjeni i meni je drago što je Pirot prepoznat kao jedna dobra, prepoznatljiva turistička lokacija, a da su upravo projekti prekogranične saradnje u mnogome tome doprinijeli.